Dobar dan. Danas se nalazimo u Bačkom Petrovom selu. Tako kažu da se zove. Ovo mesto je poznato, kažu da ima jako dobra čokolada koju pravi čuveni Zoltan. E pa, nisam ja danas došla ovde zbog čokolade, već sam došla zbog jednog fantastičnog gospodina, jedan divan kandidat, jedna divna osoba. Po mom nekom skromnom mišljenju, on je čovek mekog srca. Da li će to biti dovoljno za našu kandidatkinju? Naravno, saznaćemo svi u toku emisije i kada predstavimo nju i kada predstavimo njega. A vi, naravno, ostanite uz nas jer sada vas vodim da upoznate našeg prvog kandidata iz Bačkog Petrovog sela. Dobrodošli. Ja sam Avram Smiljanski iz Bačkog Petrovog sela, 69. godište. Radim u trgovinskoj radnji kao trgovac, pa najpre da bi pronašao srodnu dušu, ako je to moguće. Da, ja sam bio samoženjen od 90. do 2008. Sve je to lepo funkcionisalo, međutim, do pred kraja, s obzirom da se strani faktor umešao, to je to. Inače, imam i troje dece. Ćerka mi je 91. Sin mi je 92. Najmlađa ćerka 2000. Imam dvoje unučadi zlatnih. Ja sam pre svega izuzetno romantičan, ali stvarno. Bilo je tu veza, bilo je posle braka dve veze i gledao sam uvek da se postavim ono maksimalno. Međutim, nažalost, uvek sam bio izigran, ali romantik, uglavnom romantičan. Šta bi sve uradio? Pa ne znam, mnogo toga, mnogo toga. Vidio da je to, to je da je pravo, mnogo toga, zaista. Fizički izgled mi je nebitan. Ne, znači ne maštam sad ono o nekoj preteranoj lepoti, da je ne znam koliko preterano zgodno, ne tražim ja mis, a iznad svega ne tražim ja ni slugu sebi, znači tražim slobodnu dušu koja bi tu bila sa mnom u svako doba. Naravno, uz mene i ja, normalno porednje. Ne znam, čista ono klasika, šta ja znam, ništa posebno. Ništa posebno. Ja opet kažem, ja ništa ne mogu niti obećavati, niti ću obećavati nešto posebno. Pa mana svako ima, to je sigurno. Drugi najbolji uvek znaju za tuđe mane, a za sebe mogu slobodno reći sa pravom da sam, imam dušu kao Rusija. Sentimentalan sam jako, osetljiv na neke stvari, human sam izuzetno, znači u svakom pogledu. Eto, to je to. Vredan, radan, tačan. Znači, opet kažem samo prvenstveno iskrenosti. Iskrenosti, ništa više, s obzirom kažem kako sam prošao u životu. Dobar dan, ja sam Beba iz Beograda. Radim prevodadžije da poznam nekoga, jel, upoznam nove ljude. Pa možda ću upoznati neku srodnu dušu, kako to kaže u prevodadžije. Muškarac koji bi meni odgovarao u svakom slučaju neki normalan, situiran, dobro situiran čovek, pun razumevanja, koji može da mi parira u životu. Pa ja mislim da sam ja tako, da mogu da se uskladim sa čovekom koji me interesuje, da mu se posvetim, da sve to ide onako lepo, kako bih ja rekla. Naravno, imam hobija dosta. Najviše volim da šetam, čitam, pišem, putujem. Volim putovanja. Nekako bi putovao, ko voli da putuje, on bi bio za mene baš onako idealan partner. Da, udavala se. Imam dvoje dece. Pa možda bi se, ako je prava ljubav u pitanju preselila, zašto da ne? Doduše, ne znam, sada ne mogu stvarno da odgovorim na to pitanje, ali možda, nisam sigurna. Ako je prava ljubav, možda. Pa dobar dan u kuću, tačnije u dvorište. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam Avram. Tara, drago mi, Avrame. Mogu ja ovde pored vas? Naravno, izvolite. Šta čitate, to interesantno? Veliku borbu između dobra i zla. Pa to je definitivno nama sad potrebno. Jeste, s obzirom da samo čitam duhovne knjige, ovu sam sad od skora uzeo da pročitam,
veoma zanimljiva knjiga. I to je ključ vaše staloženosti, smirenosti, naravno, uvek toplote u očima, u glasu. Naravno. Divno. Uvek. Divno. Inače, pored knjiga, čitanje duhovnih knjiga, bavim se još izradom maketa manastira. Stvarno? Da, kućica i tako dalje, nešto je za prodaju, nešto je bilo na poklon. Sve u svemu. Divno. Eto, to je. Divno. Uglavnom, duhovno i samo duhovno, ništa više. Pa kako se ovih dana živi u Bačkom Petrovom selu? Ovih dana, jesenje doba, nigde nikog, svuda svakog. A luda je? Ili luda je? Kako je to? A mi to nemamo, to je Kekenda. Kekenda. To je Kekenda. To je Kekenda. A šta vi ovde imate osim Zoltanove čokolade? Osim Zoltanove čokolade, pa iskreno da budem, nemamo toliko veliko ništa. Toliko veliko ništa. Ništa veliko. Uglavnom imamo ono što je najpotrebnije, mir, slogu i to je to. To je i ključ svega, da? Naravno, apsolutno. Vi ste se prijavili za emisiju i rekli ste mi da vam nije potreban top model, da kažem. Naravno. Već je žena koja će živeti sa vama, obitavati sa vama i normalno je da žena nešto malo i poradi po kući, skuva eventualno ručak. A kako vi stojite sa tim kuvanjem ručka, sa tim stvarima? Po potrebi uvijek, da. Baš mi je na ovaj slučaj, mati mi se jako razbolela, tačnije slomila obe ruke, naravno sve je spalo na mene. Što se tiče toga, nema nikakvih problema. Što se tiče žene, pa ovde nema ništa veliko. Nikakvi veliki obaveza. Osim Laze, Laza je ovde najveći. Pa Laza je šmek, simbol sela je. Laza je, Dasa. Opet kažem, ništa veliko. Sve ono što očekujem, znači da budem isplaćen, dočekan, skuvano, oprano i to. To je ništa veliko posebno. Osim što ste romantični, kakav odnos imate sa partnerkom? Da li postoji nekada ljubomora kod vas i da li se slažete sa onom, zanima me baš vaše mišljenje, da li se slažete sa onom čuvenom rečenicom da kaže ako te ne volim, to jest ako te volim, onda sam ljubomoran. Jer ljubomora nije znak nesigurnosti, već ljubavi. Šta vi mislite pod to? Pa ja mislim i tvrdim da je ljubomora jedna neizlečiva bolest. Jedino to što mogu da kažem. To je neizlečiva bolest. I mislim da kad krene ta ljubomora, da je tu i kraj. Da, to se ne može zaustaviti. To je početak kraja. Naravno, apsolutno tako. Dokazan. Vi imate, dakle, definitivno potpuno poverenje u osobu sa kojim ste, da? Naravno. Naravno, dok se... Ne dokaže suprotno. Ne, daj Bože, ne dokaže suprotno. Dobro. Od, da kažem, poljskih poslova, ovde nema ništa faktički, osim što imate malo živine, malo cveća. Da, cveće, živina i tu nešto malo bašte, ali opet i to je ništa sve. Jel volite putovanje? Kakav način života volite? Putovanja, da. Pa praktično sam bio na godišnjem odmoru, ali to je iz prethodne firme, s obzirom da sam radio na veći kurirski službi. I onda kad je bilo baš vremena, ono zovimo vremena, to je godišnji odmor, onda sam praktično idem do manastira, obilazak manastira. Divno. Da. U Srbiji? Da. I gde vam se najviše dopadaju? Meni na Fruškoj gori? Naravno, tamo da postoji najveći broj manastira, da. 32 manastira, 3 ako se ne varam. Zadnji put sam bio u manastiru u Beoči. Da. Na poklonjenju ikone Bogorodice, presvete nam, Bogomajke. To mi je nekako, ne znam, to mi se baš ono urezalo. Sećanje nikada neću zaboraviti. Znači, sama ona priroda, gde je manastir, sestrinstvo uopšte. Eto, želim vam ugodan razgovor i radujem se onom drugom delu kada ćemo otići na lepše mesto. Bože daj. Ne mislim gore nego. Ne, ja sam rekao Bože daj. Tako da, eto, ja sad odo po nju. Vi naravno, kao pravi domaćin, sačekajte sa nekim pićem i uživajte u razgovoru. Čekaj me unutra. Odlično, super. Ajmo onda. Vi unutra, ja po nju. Biće to da sve je dobro. E, pa dobrodošli u dvorište našeg prvog kandidata. Iskreno, ja nikada nisam bila u Bačkom Petrovom selu. Ovo je prvi put da sam ovde. O domaćinu što mogu da vam kažem, mislim da će vam leći, pošto je čovek koji čita duhovne knjige, čovek koji radi makete,
manastira, koji posećuje manastire, koji živi na taj način života. Tako da verujem da će vam odgovarati u tom duhovnom smislu. Sasvim. Ste vi spremni da upoznate našeg prvog kandidata? Jesam. Evo, možete da idete. Pravo? Hvala. Ja sam tu, ako nešto bude zatrebalo, vi zovite. Ja idem, pa doći ću kad bude trebalo. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Izvolite. Hvala. Beba. Ja sam Avra. Drago mi je. Izvolite. Imate lepo ime. Kako biše beba? Da. Izvolite. Hvala. Sedite. Kako smo? Dobro, hvala. To ali dobro. Odlično. Odlično, odlično. Vi, beba, kako ste vi? Ja odlično uvijek. Što se na vama i vidi? Ja sam uvijek odlično, ja se ne dam. Što kažem, volim sve što vole mladi. Jel tako? Mada sam malo porazio. Ja? Ali ste i dalje mladi. Ja se tako osjećam. Da, pa. Da. To je najvažnije, kako se čovjek osjeća. Ne dam se, ni za što i ni zbog čega. Jel tako? Ni nikome, ne, ne, ne. Nikome baš? Pa dobro sam, ne baš nikome. Nisam mislio tako. Evo, za sok, kafica? Može. Može kafica, kakva će biti? Srednja. Srednja, baš. Evo, sad ću ja odmah. Od prvog sok, naranđa, kola? Oranž. Naranđa. Naranđa. Evo, dakle ste? Iz Beograda. Beograd? O. Lepi naš grad. Beograd. Lepi vaš grad, jeste. Svakome svoje lepo, lijepo. Naš, naš. Jeste. I naš. Ne, nije moje, vaš, vaše. Sve je to lepo. Samo neke sve umijelo za ostalo. Jeste. Vidim, imate tamo sliku manastira. To je vaša crkva. Da, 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 da. To je inače slika Bečejske parohije, tačnije, to je crkva svetog velikog mučenika Georgija. Jel da? U Bečeju, da, ja nisam je slikao. Inače ja, pa ne dosta, u zadnje vreme ne baš tako, inače crta manastire u grafitu. Aj, kafica je gotova. Lepo, brzo. Baš ste brzi. Evo, izvolite, bebo, šećera nisam stavljao. A ne, to ću. Ja, inače, kafu pijem gorču. Gorču ili bez šećera? Bez, bez, bez. Znači, samo kafu? Da, da, da. A onda ću ja morati da stavim. Samo zamolim za kažu. Kažu ću ti. Opa, izvolite. Hvala. Evo, bebo, izvolite, ovo je za vas. O, hvala. Hvala, lepo. Samo da ja ovo odložim. Evo, izvolite, dobro mi došlo. Pa hvala, najljepše, bolje vas našla. Baš je lepo, ružno, prelepo. Evo, nju ćemo ovako ostaviti ovde. Može. Evo, ovako. Znači, ja sam rekao, ja sam Avra. 69. sam godište. Zveden. Radim kao trgovac u jednoj primajetno samo sam na trgovinskoj radnji, pre toga sam radio kao kurir u jednoj većoj kurirskoj službi. Sticajem okolnosti, s obzirom da sam prošle godine u novembru operisao oba oka, skidala mi je katarakta. Po prepoluci lekara nisam mogao da nasim dalje to, onda sam vrlo brzo za nekih par dana, stari par meseci, pronašao ovaj posao, izuzetno sam zadovoljan, pre svega poslodavcima, plate kao plate, Srbija, Srbija, ništa veliko, ali sam zadovoljan uglavnom. E, to je važno, to je važno. Inače imam troje dece, da iz tog jednog braka, i dvoje unučade. A ti pretpostavljam da vam je ovo unuka? Jeste, ne, to mi je čerka najmlađa, ali dobro, to nije sada slikano. Aha, pa dobro. Ovo mi je najstarija čerka ovde. Baš je lepo kako se. Da. On ima dvoje dece. A, da. Inače, udata u Novom Bečeju, čerka je pasira neke studije i dalje. Sin mi radi u Austriji, tamo je oženje. I eto tako. Pa to je lepo. Oni su situirani. Jesu, jesu, jesu. Niko nije od koga ne zavisi, što je najbitnije.
Vidim, volite i prirodu. Polom to pet lista. Prirodu, da, mada sada imam manje vremena za šetnju. Obožavam da šetam. Ako i ja. Inače, imam jedno mesto gde me opušta. Znači, kad god sam slobodan, isključivo sam samo nedeljom slobodan, onda radim neko vreme za slobodno. A to je? Da. A to je? Pa, to će biti iznenađenje. O. To će biti iznenađenje jedno. Ja se nadam da će se oduševiti. Znači, nedeljom. Da. Sad ne znači što volim ja da treba da volite i vi. Naravno, ali čini mi se da ste duhovno jaki. Da. Da, ja sam to napomenuo, da meni je svaki odmor, svaki slobodan minut, da li neka duhovna knjiga, da li molitve u manastiru, mene to jednostavno odmara. Nisam onoga tipa kafane, kafići, to ne, izlasci, ne, ne, to sam već prevazišao, bilo to nekad. Možda, ako je i bilo, ali mislim da i nije, nisam ni onda bio za tako ništa. Mislim, nije me privlačilo to. Pa dobro. Mangupisanje i tako. Eto, sticam okolnosti i ja imam slična interesovanja, ta duhovna putovanja, pišem, čitam te duhovne ove knjige i normalno sve ostalo. Slikam ponekad tako, kad mogu, kad sam opuštena, pišem takođe, šetam puno. A iznad svega volim putovanja. Ta duhovna putovanja volim. Inače, volim sva. Imam jedan hobi. U stvari imam više hobija. Volim da čitam i to isključivo duhovnu literaturu. Volim da crtam. Isključivo grafit. I počeo sam od pre 4-5 godina da izrađujem makete manastira od žibica. Evo, to je to. To je divno, zaista. Da. Nije još potpuno si završena, treba tu još nešto. Znači, sve šibica da će. Znači, lakirati dole. Da vidimo ovu prednju stranu, ulazi, ali kome će biti posvećen? Kome je zapravo posvećen taj manastir? Onaj koji sada radim? Da, da. Ne, ja to sve iz glave radim. Znači, ne preslikam, ne ide ništa preko fotografija. Znači, sve iz glave. I kada crtam, isto sve iz glave. Prelepi. Kada izrađujem manastire, isto imam tu u telefonu neke slike, sam radio kućice, same kućice, kamen, kombinacija kamen, šibica. Lepo, lepo. Ćemo pokazati dvorište. Da. Znači u jeku, u jeseni. Lepo. Evo ga, to je to, gde ima dosta voća, inače. Divno. U leto. Ono tamo je deo zemlje, to obrađujem, ali to samo čisto za sebe. Ne moramo, možemo i odavde. Može, može, može. Eto, to je to inače najlepše, je leti, onda je kao ćilim. Da, trava. Sve je šareno, mirno. Ono sve tamo što se vidi dokle vaše, do one crnice, jel? Ne, evo ga, do ovoga puta, ali ide ovamo, da. Aha, pa do toga. Da, da, da. Širina. Širina, da. Dužina ili kako god već. Da, da, da. Da. Pa dosta. Ali kažem, prelepo je, prelepo. Meni je barem prelepo. Jeste, i sada je uredno, sad jesen, nema travice. Jesen, tipična ona jesen, ali kažem, najlepše je leti, onda je kao tepih. Pa jeste. Sve vidiš, koliko god hoćeš cijelu Vojvodinu, pola Vojvodine možeš vidjeti odavde je. Širok Dunav, Ravan, Srem. Jeste, imamo Tisu. Tisu, da, videli smo kad smo dolazili, lepa je. Reka Tisa. Mnogi legende vezano za Tisu, pa čak je taj. Kažu da je Atila Hun sahranjen u Tisi. Ja, da, ja sam to. I specifična reka koja menja svoj tok svake godine. S obzirom da smo videli, znači, ovo što imam, ja predlažem da odemo na jedno mesto iznenađenja. Ako se slažete. Sasvim se slažem, naravno. Udaljen od mesta 3 km. Možemo. Ništa onog tipa što sam rekao. Pa, izvolite da krenem. Hvala. Idem.
Evo ga, to je ovo mesto, sam rekao da je iznenađenje. Ja se nadam da te prijatno iznenadilo sve ovo. Veoma. Da. Inače, ovo je manastir Uspenija Presvete Bogorodice. Datira još od 1711. godine. Znači, poznat je po ovoj lekovitoj vodi, tako da kažem. Tačnije ovom bunaru. Aha, ali su zabeleženi isceljenja. Isceljenja jeste. Prvi slučaj je bio te 1711. godine. Postoje u blizini salaš. Evo ga, to se vidi odavde, onaj tamo salaš. Aha. U njemu je stanovao jedan dečko sa roditeljem, znam se Miloš. Miloš? Čuvao je svinje i nije video. Bio je slep. Aha. Miloš, jel? Na ovom mestu, da su. Tu je bio, tu se spotakao i pao. Da. I pao je u neku, ajde, komu nesvešta već. Da. Ukazala mu se Presveta Bogorodica. Aha. I rekla mu je da ide kući da kaže svojima. Ali će i progledati, naravno. On jeste tako uradio. Otišao je kući, rekao svojima šta se desilo. Oni su obavestili tadašnjeg sveštenika, ne znam tačno kako se zvao, to je bilo davno. Da. Došli su na to mesto, kada su došli, stvarno je potekla voda. Aha. 76. manastir je počeo da se gradi. Donacijom, 76. Znači, da, mesnog stanovništva i tadašnjeg sveštenika. Oca Stevana Krunića. Znači, konak, crkvica za moljenje, mesto za goste. Da, ovde isto. Sve negde do pre nekih deseta godina tu su bile štitinice, te zavisnice od droge, tu su se lečile. I zvalo se Zemlja živih. Da. Ali, s obzirom da se izdešavalo, šta se izdešavalo? Drugi slučaj je također zabeležen, 76. godine, isto isceljenje, slepe devojke, a bilo je još, znači, mnogo toga umeđu vremenu i kasnije. Drugih isceljenja, verovatno. Jeste, tako da je dokazano da je voda stvarno lekovita, ali naravno samo... Vidi i sve ostalo, verovatno, šta kome je. Jeste, ali sa punom i čvrstom verom druga čija. Tako je, tako je. Je najposećenije vreme Ognjene Marije. Aha. Ali onda je bilo to. Evo ga, sad ćemo otići ovde da pokazati. Znači, trenik. Izvoli. Hvala. Ovo je crkvica. Znači, gde se obavljaju molitve. Aha, tu se znači obavljaju molitve. Ili nešto, liturgije? Ne, liturgije se drže tamo u onom delu. A gore u ovom delu. Znači, molitve. Idemo sada da ti pokažem. Izvoli, što ne možemo oba dvoje da prođemo. Evo, idemo do ovoga častnog krsta gde se obično ostavlja voda koja je natočena da se osvešta. Osvešta, jeste. Izvoli, sad ćemo otići, ima u blizini jedno jezero, ali da ne gazimo preko ovoga, ćemo ići ovuda, nije baš, nažalost, pokošeno, s obzirom da je manastir trenutno prazan. A zašto? Boravio je jedan od naših meštana, stano je Đorđe, sada upokojeni, i on je to čovek održavao. Inače, čovek koji se svega svojega odrekao, razdelio i predao se, eto, služenju Gospodu. Ovo je jezero. Opet sada, nažalost, to je sve ne... baš neuvaljeno kako treba. To trebalo biti pokušeno, ali naravno nema nikoga. Trebalo bi, da. Ko bi to radio? Jezero koje... očistiti. Nenašnju, dakle, ide nigde, ide tačno. Zabranjen ribolov bez, naravno, blagoslova ovdašnjeg sveštenika, oca Petra Pivničkog. Znači, nema nikakvo bahađenje sad tu pecanje, mreže, ništa.
A vezano za to imam običaj, kao što sam rekao, da dođem kad god sam sa vremenom, a to je većinom nedelja, da sednem tamo na onu klupu. Ovde? Da čitam, prepustim se ovoj tišini, miru. Blagodeti. I to me ispunjava jedino. Pa da. Ne. Nekad se zadržim duže, nekad da kraće sve u svemu. Tu sam, volim da sam tu, obožavam tačnije da sam tu, ali eto, kažem opet, nažalost, sada manastir nije trenutno. Otvoren, da. Otvoren jeste, ali nema ko da održava, naravno, naravno. Šteta. Šteta, jako je šteta, jeste. To je bilo opet, kažem, u vreme dok je obitavao pokojni Đorđe, to je bilo sve stvarno jako sređeno, bilo pokošeno, uredno, cveća, dočekano. Da, da. E sad, evo ga, nažalost, niko ne, nikad se ne zna, možda će neko i da bude to. Pa, ja verujem da hoće. Pa i ja verujem da hoće. Verujem. Slava ovoga manastira je na Ognjenu Mariju. Da. Uspenje Presvete Bogorodice, jeste slava, milost. Da, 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 da. To je nekada bilo naroda sa svih strana. Da, pa se skupi pa onda. E sad, opet. Znači, na Ognjenu Mariju bi se tu narod okupio. Znači, to je sada tu zatvoreno, postoji onaj tamo bunar. Da isto ta, što sam rekao, lekovita voda. Evo, s obzirom da mi je dan bio prelep, božanstven dan, hvala. Evo, poklanjam ti ovo. Znači, da te čuva, pazi, gde god da si, s kime god bila. To je nešto izuzetno, također, znači, osveštano. I ja želim da te prati u ceo život, u najboljem zdravlju, veselju. Jo, hvala puno. Hvala, to je Tisovina, je li tako? Presveta Bogorodice. Jeste, jeste. Hvala puno, Avram. Tebi da se tebi, tvoje dobro. Hvala i tebi što si mu lepšala ovaj dan. Ovo božanstveno, zaista. No, prelepo. Baš sam srećna. Ja se nadam da ćemo ostati u kontaktu, ako ništa drugo. Sigurno, sigurno, sigurno. To je to od mene. Puno hvala. Tri puta. Jesi. Pomaže. Jesi. Dunje, imaš... To ćemo da snime. Uspomenu iz manastira. Predivno. Manastirske dunje. Da. Nekad se pekla rakija od svog tog voća. Jest, jest, jest. Manastirska rakija, manastirsko da, vino. Da, da. Nema sad to ništa. Da, da, da. Ajde kod men. Evo nas. Tu smo. Evo nas. Samo jedan moment. Evo nas. Ja pretpostavljam da ste stvarno mnogo lepo proveli dan. Dođite ovdje kod mene, oboje. Predivno. Predivno je danas bilo stvarno. I da ste se pokazali najbolje moguće. Jest. Ja bolje ne mogu. Kako ne? Dostavi. Dostavi. A ja imam za vas od našeg generalnog sponzora, izvolite. Hvala lepo. Moram da priznam da sam uživala, da mi se jako dopalo Bačko Petrovo selo. Selo, jest. Jako je lepo ovde, manastir isto. Evo, čak smo uzeli dunje. Da, žutni manastir. Da treba nosi manastirske dunje. Da, da. Super, super. Ostaje još samo da se pozdravite i da čujemo vaše utiske o danu. Izvolite, pozdravite se i čekam. Ja sam, ono, stvarno mi je bilo prelepo, predivno mi je bilo. U svakom slučaju ću se javiti. Hvala. I onda ćemo biti u kontaktu. Imamo iste zajednička neka, odnosno dosta zajedničkih interesovanja. Pa ćemo vidjeti dalje šta će biti. Ali to je sasvim sigurno da je to nešto sveto i zajedničko. To je ono što je, ta duhovnost koja je jaka. Ne, ne, nije ništa slučajno. Ovo je predivno se osjećam, zaista. Ovo iznenađenje, ne samo da je bilo iznenađenje, nego za mene i duhovno okrepljenje. Da, ja sam, veliko. Nisam se ni dvoumio gde, šta i kako, s obzirom opet kažem da nisam onoga tipa kojeg sam, koje bi trebao da bude. Smatrao sam da je ovo nešto stvarno, baš, baš. Izuzetno. Izuzetno, jes. Yes.
Znači, Dunje nosim sa sobom, moje Dunje Dunjice. Dunje nosim sa sobom. Vodice i Dunje. Ja se nadam da ćemo se čuti, da ćemo biti u kontaktu. Svakako, svakako. Hvala puno. Ako bi što drugo. Na tebi je da odlučiš, pretpostavljam da tu neki drugi kandidat. Da, da. Niko nije savršen, ali kaže ja sam onaj kakav sam, ja se neću menjati. Dobar si, ja si dobra. Po meni, jedan divan, dobar čovek. Dan mi je bio prelep, predivno se osjećam. I to je dovoljan ovaj pokazatelj kako smo proveli dan. Hvala, takođe. Nije da problema. Hvala. Čujemo se, prijatno. Hvala, čujemo se. Dan je bio božanstven, ali u pravom smislu reči božanstven. Drago mi je, radujem što sam upoznao ovakvu osobu. Vidi se da je iskrena, otvorena. Ne znam, to mi je doduše najbitnije, ta otvorenost, iskrenost. Gledao sam da je iznenadim na neki najbolji mogući način. Evo, došli smo i manas, što se tiče ostalog. Ne znam, ja se nadam da ćemo ostati u kontaktu. Ako ostanemo, je sad doduše, tu je pretpostavljam drugi kandidat. A ako ne bude ništa više od prijateljstva, opet je dobro, ostajemo naravno prijatelji. To je to, želim je svako dobro u životu. Evo, sve koje me gledaju, dame. Moj broj telefona je 069-201-5633. 069-201-5633. Pozdrav svima. Današnji dan provela sam predivno, božanstveno. Avram je jedan divan čovek, dobar, jako duhovno bogat, plemenit. To njegovo iznenađenje za mene je veličanstveno danas bilo. Osjećam se jako lepo, prijatno, uzbuđeno, kao da je znao čime može najlepše da me iznenadi, najdivnije. Došli smo, obišli smo, pokazao mi ovu veliku svetinju. Jednostavno, predivno. To je jedna jedina reč koju mogu da opišem. Svakako ću ostati u kontaktu sa Avramom. Čovek je koji zaista zaslužuje poštovanje i poverenje i pažnju i da se to njegovo dobro vrati njemu na izvestan način, naravno, našim druženjem ili kontaktom ili već. Svakako ću ostati u kontaktu. Svakako. Zaista jedan fantastičan dan ovde u Bačkom Petrovom selu. Kandidat je zaista imao fantastičnu ideju da je dovede na jedno divno mesto. S obzirom da oni imaju sličan način života, verujem da bi on negde njoj najviše odgovarao, ali svakako protokol nalaže da treba da posetimo još jednog kandidata. A gde idemo, za koji trenutak ćete saznati, ostavite sa nama, naravno. Vodim vas na drugu lokaciju kod sledećeg kandidata. Dobro jutro. Da, definitivno jutro. Ovog jutra se nalazimo u Zemunu. I to baš ovde, pa u glavnoj ulici. Tu je jedan naš kandidat. Kaže da mu je potrebna žena, partnerka, srodna duša ili kako ko to voli da nas zove. E, pa eto nas. Drugi deo emisije započinjemo baš odavde, iz Zemuna. Smestite se udobno i dobrodošli. Ja sam Nikola Kukić, imam 60 i nešto godina. Trenutno se bavim obezbeđenjem. Pošto ovim godinama teško naći bolji posao, završio sam fakultet, ne radim u struci, volim sve što vole mladi. Pa prijavio sam se čisto radi nekih novih poznanstva. Prilično sam usamljen ovim godinama, glavna zanimacija mi je kladionica. I eto tako, otprilike. Pa neko, recimo, ko Nataša Bekvalac, na primer. Mada verujem da nisam te sreće. Pa bitno je da se razumemo, da mi pravi društvo, da je zanimljiva.
Eto, to su neke stvari. Ja sam dva puta, mada je to već prilično velika prošlost, što bi rekli u prošlom veku, imam sina 20 godina, ovom prilikom ga pozdravljam. I to je to, eto, možda će biti treća sreća. Pa to zavisi od nje koliko je ona prilagodljiva meni i ja njoj. Ajde upoznam prvo partnerku, pa ćemo onda da pravimo planove. To bi trebalo pitati moje bivše žene. Da ja ne pričam o sebi nešto lepo, a možda pogrešim. Pa ne, pogotovo ne bi u ovim godinama bio ljubomoran. Zadnji put kad sam bolesno bio ljubomoran, to je bilo negde kad sam imao 20 godina, recimo, sećam se. Pa bavim se svime i svačim, sve me zanima, avanturistički tip. Mislim da sa mnom nikad nije dosadno. Dobar dan. Ćao. Poštovanje. Poštovanje. Kako ste? Bolje vas našla. Pa lepo, evo čekam ženu. Ste mi doveli nekoga? Ne, došla sam sama. Čula sam da ovde ima dobra klopa, domaćinska kuća. Došla sam da popijemo kaficu. Ima ovde jedna pizzerija, jedan kafić. Tri pijaštilja. Nisam mislila tu, mislila sam ovde neko. Pa ima kad Keva hoće da kuva. A mama otišla na pijacu. Nije otišla do radnje. Kuvala je juče. A to bi ti se svidelo, pošto se svidelo i mom sinu, pravila je punjene tikvice. Ja obožavam. Punjeni plavi patlidžan. Plavi patlidžan? Plavi patlidžan, mnogo je lepo. Volim sve što je sa povrćem, tako da je to. Pa da, tu dominira patlidžan. Moj sin je juče prvi put to jeo i sviđa mi se. A kakvi ste vi u kuhini? Možda probaš posle. Ja volim da kuvam, ali za sebe samog nešto ne volim da kuvam, Keva kuva bolje. Ali dok sam živao recimo sa devojkom davno, jedno, dve, tri godine. Uglavnom sam ja kuvao jer ona je više radila od mene. Tako da kada kuvam za dvoje, onda imam želju za sebe, ne. Mada mi Keva ne prevazdeđa. Ali imate danas neki tajni začin za damu, za ljubav, za osvajanje? Probat ćemo nešto. Bitno je da mi se svidi. A šta je to što treba da vam se svidi? Da, pa imate vi iskustva. Pa veoma. Pa zato ti kažem, šta je to što će vas da privuče? Da li je fizički izgled, da li je... Šta je u pitanju? Pa ajde vidimo fizički izgled za početak, pa da vidimo šta ima ovde. Nemam baš Natašu Pekalac, ali... Da, ali sledeći put... Sledeći put, ako se prijevite, a još pogotovo ako mi se taj plavi patlidžan dopadne, pa onda... Ja sam spreman da idem u Novi Sad da snimim. Stvarno? Mislim, žrtvovat ću se. I ja sam spreman da idem u Novi Sad. Da, mogli bi malo da odemo. Mogli bi do Novog Sada, mislim, tu možemo ovako Dunavom ovde. A možemo Dunavom, da. Pa da, to je lagano ovde, pa da. Ja sam napravila jednu zamku za vas i dovela sam vas bukvalno pred svršen čin. Dakle, neće biti ovo klasično ono poznavanje da... Niste matičara poveli. Nisam matičara. Dobro sam prošao. Ali moram da vam kažem, bila sam kvarna. Aha. I pošto je za mene ovo jako rano jutro... Doveli ste Nataše Bekvalac mamu. Baku. Baku. Odlično, fenomenalno. Kvarna sam bila ovog jutra. I... Stavila sam vas pred svršen čin. Dakle, vi sad nemate gde da mrdate, jer sam ja gospođu stavila u dnevnu sobu. I mi sad, kad se odavde pomerimo... Gospođa se raskomotila. Gospođa se raskomotila, maže sendvi. Maže se ona opusti, da. Tako je. Tako da, nema sad ono da vi otvorite vrata, pa šta vam je Bog dao? Nema. Ja sam dovela, stavila u dnevnu sobu. Gotovo. Ona je zasela, što se kaže. Ona je sad... Ovde je domaćica. Dobro. Tako da, neću vas pitati da li ste spremni da je poznate, jer morat ćete dodati u dnevnu sobu kad tad, bar da se spremite za posao. Da, lepo si rekla, dovela si mi pred svršen čin. Pred svršen čin. Dobro, hvala. Zakucala sam vas odmah. Hvala ti, hvala Happy-u. Nema na čemu i drugi put, ali malo sadu. Važi. Šta da vam kažem, znate gde vam je dnevna soba, pa vi... Idemo da je vidimo. Idete vi, ja sam je videla. Dobro. Dva puta. Ćao. A vi... Kažem mi srećno. Srećno. Hvala. Evo, držim vam pesnice. Hvala. E, lagano. Nemojte se stidite, to je vaša kuća. Da, da, ma ne stidi se, opušten sam. To, opušten, oko kod zubar. Morala sam da bude malo kvarnija ovaj put, da vidimo da li će ova zamka
da bude pogodno za njega i da li će se uloviti. Pa ajde mi da vidimo šta se dešava u dnevnoj sobi. Dobar dan. Nikola. Beba, drago mi je. Drago mi je. Dobrodošli. Bolje vas našla. Prijatno je ovde kod vas. Jeste. U vašem domu. Čime se bavite, beba? Imam dosta toga, inače sam bankarski službenik. Znači, puno volim, eto tako, pišem, slikam pomalo. Volim šetnje, volim putovanja, to mi je ovako nešto najomiljenije. Volim da upoznam nove destinacije, nove ljude. Ja to obožavam da odem negde gde nikad nisam bio, to mi je najzanimljivije. Pa da odem u neku kafanicu, recimo, ili da prošetam, ono bez plana volim da putujem. Da. To je nešto najlepše. Volim, kako se zove, duhovna putovanja, to me baš onako ispunjava. Obišla sam, pa, dobar broj manastira, crkava, naših, uglavnom naših. Ja sam naše manastire uglavnom obišao još u osnovnoj školi. Da. Kada je bila tradicija da se ide na ekskurzije. Lepa tradicija. Čak smo išli, čak sam onda video sve manastire na Kosovu koje ne verujem da ću ponovo videti. Predivni su. Da. Ali davno je to stvarno bilo. Baš mi je to ono kao kroz maglu. Jedva da se sećam koje sam manastire obišao. Pa šta, imao sam 50 godina manje. Samo, pa dobro, to je sitnica u odnosu na život. Da, u odnosu na večnost. U odnosu na večnost, da. Kosmički smo samo zrnci. Pa dobro, imamo lepo. Lepo je da imamo isto interesovanja. Da. Što je dobro za početak našeg poznanstva. A rekli ste da volite duhovna putovanja. Da. Ste išli možda u Indiju, nešto tako? Nisam, mada mi je želja da odem, jer mislim da oni dosta više pažnje posvećuju čoveku. Istočna kultura me zanima, baš zbog toga. Zapadna je više marketinška, a istočna me... Zapadna je više biznis. Pa kažem, ovako da to lepo kažem, da ne bude šturo kao što jeste. A istočna kultura je posvećena čoveku. Mislim, malo bih da odem na Tibet i tako ima posti. Baš o tome razmišljam. Da, kako isto radošlo. I meni je to velika želja. Lepo. Ako ne stignem ovo, onda ću u drugom životu ići. Kažu, oni kažu da postoji taj drugi život. To što ja zapravo verujem u energiju. Pa što li ne, treba verovati u taj drugi život. Ne nestaje, neko prelazi iz jednog oblika u drugi. Oni su tu dosta jaki, mislim da su čak najjači. Pa eto, želja mi je da odima kažu da ono što želimo, to nam se i ostvari. Imamo mi tu poslovicu. Pazi što želiš, možda ti se i ostvari. Što se meni jednom prilikom i dogodilo. I onda sam zaista potvrdila to da su te narodne poslovice neprikosnovene i tačne. Knjige puno volim, puno čitam. Puno me se... Čitam jednostavno šta mi dođe pod ruku. Od informativnih do romana. I u zadnje vreme baš ne čitam nešto. Mada mi je dan prilično intenzivan, prilično puno stvari radim i ne stižem nešto da čitam, što je sramota. A ovo što ste pričali malo pre, ako ne, mislim da je život kratak i ako ne odemo gde smo hteli, treba verovati u taj drugi život, pa ćemo da postignemo ono što smo propustili. Što da ne? Slažem se, mada ja imam neku svoju teoriju da ne da očekujemo, nego da puno nešto želimo. Kada nešto puno želimo, to nam se i ostvari, pa da to želimo u ovom životu. A ono što bi moja mama govorila nekada, kaže, a posle ćemo videti šta će biti. Daj da živimo ovaj život. Nije ovaj život kratak. Ovaj život je baš lep. Onoliko koliko treba. Onoliko koliko treba za čoveka koji pametno živi, koji radi na sebi i koji shvata da mu je taj život dat onako na poklon i da mu je svaki sekund jedan mali život, svaki delić sekund jedan mali život, da svaki sekundić svoga života proživi lepo. Lepo. Jer ništa drugo nema smisla. Sve gubi smisla. Juče sam naišao na neku
kao intervju mali neko patrijarha Pavla, koji je divno rekao, baš onako hrišćanski, da je čovek, da je čovjeku suđeno da provede život, da se trudi da provede život lepo i da bude srećan ceo život, a na njegovom provodu sahrani da plaču svi za njim, zato što su izgubili tako dobrog čovjeka. Tako je, tako je. To mene brine malo, recimo, čini mi se da ove mlade generacije da su nekako usporene, spore, bez puno interesovanja. Možda i ova suvišna elektronika i tehnika tome napredovala. Recimo, pa doprinova jeste. Pazi sad da vidiš dete koje se igra recimo sa klikerima ili sa sličicama. Uopšte sa igračkama, to je sad vrlo čudno. To je nostalgija varijanta. To je nešto najpogubnije što je moglo da nam se dogodi. Ali, saznaći oni, spoznaći oni... Izvini, mislim što je jedan s teme na temu, ali malo lete mišlje. Ne, pa zašto da ne? Napravila sam ono... Kažem da ti rade emocije. To preklapanje to ukazuje na... Dobar rad emocije. Znači, oni, bit će oni dobri. Kada shvate da ti telefoni, ti računari, sve to nije iznad bića, njihovog bića. Imam jednu zanimljivu priču, zato je da moja koleginica mi se žalila na poslu pre neki dan. Ima ćerkicu od recimo 2 godine, koja je do sada 3 puta uspela u životu da kada mama ostavi telefon, da isti odnese u toalet, ubaci u šolju i pusti vodu. Da, da. Pa se koliko ona lukava i koliko je pametna za 2 godine. Da, da. Vjerojatno tako mamu dobije više kada je telefon out. Kada ga bar malo odstrani od mame. To se dešava i sa drugim stvarima. Ja imam isto jednu malu komšinicu, ono kad se naljuti, ona izbacuje sve mamine najdraže stvari i to sve kroz terasu. Sva sreća da mi to vidimo pa pokupimo i znamo čije su, jer znamo ko lansira sve to. Deca su jako pametna i divna i trebali bi mi svi da... I neiskvarena, što je bitno. I neiskvarena. Oni pokazuju emocije, onako pravo kako osjećaju. I svi bi mi trebali da negujemo, po meni, to dete u nama. I onda smo srećni. Nije šta ko dolazi, nego ko dolazi. Pardon, ovo je između vas dvoje. Kako da ne, draga moja. Izvinjavam se. Ne, ne, smetam kad je najzanimljivije. Kako su to emocije kada si da sad nastavila od bebe? Pa, emotivno sam nastavila. Protestujemo kod produkcije Happy Up. Protestnu notu uputim. Hteo sam da pitam koja bebu, nisam završio priču, izvini. Ali imaš nekog ljubimca? Ima mene. Da, tada je moj. Ti si naša ljubimica. Ona je naša ljubimica. I nije samo naša. Tamo inače vole. Ali imate nekog ljubimca kućnog? A kućnog? Neku životinjicu. Imala sam, sada trenutno nema mogućnosti. Nemam ni ja, imao sam ribici, sve su pocrkane. Ja sam imala sve, osim... Ovom prilikom reklamiram Beogradsku vodu. Loša voda za ribice. Da, puna je hlora i to njih uništava. Puna je žuta, ne znam zašto. Pa zato što nije dobro pročišćena. 5 ribica mi je uginulo i ja ću se žaliti kod gradonačelnika nauka. Imala sam ja veliki... Ispakujte onako mrtve i odnesite ih. Baće se mi se. Da, nemam dokaz. Korpus delikt, to je to što kare. Nemam i račun. Naslonite se lepo da vas pitam ja jedno. Ali nemam i bebo tada. Pa ne morate dosta sve. Evo, emocije su već proradile. Vi je zamišljajte. Kao na Tibet. Kako ste se vi proveli? Vam je bilo lepo? Pa, nisam se nešto pravila zašto sam kod kući. Ja više volim da zujim negde. Ali ako me pitaš da li mi se beba dojmila, jeste. Odnosno, zanimljiva je ono što sam ti rekao u početku, interesantna. Još da smotiš i do Novog Sada? Pa sledeći put do... Pa šta ima Novog Sada? Mislim da će Happy da nas povede. I ja mislim. Makar na Exit. Ne vodite nas, molim. Makar na Exit, iduće godine. Pozdravljamo Happy koji će nas voditi u Novi Sad. Daće nama Happy i Exit. Jer mi tako želimo. Da, da, Exit, mogli bi da nas bavimo. Novi Sad Happy Exit. Nisam imao karte, a nisam otišao. Ja sam samo malo okrenula jedne godine i mi ćemo ići. Ja imam ideju da vas dvoje razmenite kontakte i da odete sledeće godine zajedno na Exit i onda me pozovete. A daleko je Exit, možemo za Novu godinu. Možemo. Mislim, najmanji je problem. Kad su ljudi normalni, lako se dogovoriš. Zašto bi ja volao za Novu godinu? Jedna ideja za ekipu Happy-a. Zašto ne napravite za Novu godinu neke kontraprograme u smislu, pošto sam učestvao na Happy-u i u kvizu, da neki ljudi sa Happy-a učestvuju u ovim pričama
i u provodadžijama, recimo, da se pojaviš ti i neko ko radi na Happy. Evo, recimo, ja i snimatelj. I sad ja trebam da muvam snimatelj ili od mene. Možeš da biraš koga hoćeš snimatelja. Imaš dva. Mogu da biram. Da, mm-hmm. Možeš i sa oba da snimaš. Može. Mogu. To je sad zanimljivo. To bi bilo fantastično. I onda dođe Tonac i otme me. Može. To je to. Ili Tonica. Tončica. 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 Pa preće Tončica da me otme nego oni. Pa da. Ona je veće muško od svih. Sve su moguće. Nikad se ne zna. Pozdrav za moju ekipu i za Tončicu. Snimatelji baš su se pohvalili na kraju. Evo, moram da ne znam da ste primetili sad kad sam rekla da muvam ili jednog ili drugog da su se nasmeli obojice. Uspela sam bar da ih nasmejem. Malo da im osvežim. Malo da im osvežim dan i jutro. Ostaje da se pozdravite. Da. Hvala vam na današnjem danu, tačnije na današnjem hvala jutru. Tebi, hvala ekipi. Hvala što sam prvo jutarnju kafu kod vas popila, ne dobro, u svom domu. Dobro, lepo. I nadam se da ću ponovo da... Jako, ko veštice. Pa ja. I nadam se da ću da vas ponovo vidim. Uh-huh. Da nas vidiš sa zajedno. Bebom. Da. Sa bebom. Da, pozdrav ekipi Happy-a. Ćao svima. I ekipa vas pozdravlja. Su divni. Pozdravite se i ja ću da čujemo utiske. Jao! Važi. Pozdravljam vas, bebo. Hvala, Nikola, hvala. Razmenili smo telefone, čujemo se. Da, svakako. Izvoli. Hvala. Ti ispratim. Da. Lepo mi je počeo dan. Upoznao sam, da ne kažem, jednu zanimljivu osobu. Više zanimljivih osoba, računam ekipu. Bilo interesantno. Niste bili naporni. I lepo mi je proteklo ovo prepodne. Pa gospođa beba je vrlo šarmantna, intrigantna, zanimljiva. Okej. Razmenili smo telefone, čućemo se i to je to. Dopao mi se izgled i dopala mi se njena priča. Znači, zanimljiva je, mislim da bi mogli da ja i ona sedimo, pa je bar jedno dan, dva dana ne bi bilo dosadno. Današnji dan sam provela lepo. Bilo je lepo, interesantno. Opušteno, lepo. Nikola je baš fin, neposredan, prijatan. Imamo dosta tog nekakvih zajedničkih interesovanja. Interesantno, lepo. Dobar je Nikola, ona, mislim, on. Cool, što bi rekli. Pa ta njegova neposrednost. Jako neposredan, prijatan, kao da se već poznajemo. Neposrednost ta njegova, otvorenost. Bogatstvo duha. Prvi i drugi kandidat, to su dijametralno dve različite priče. Tako da ne mogu to da poredim, ali mogu da kažem da su obojica na svoj način divni. Zaista, divni ljudi, divne osobe. Naravno, ostaću u kontaktu i sa jednim i sa drugim. Obojica su ostavila dobar utisak, tako da potpuno su dve različite destinacije, dva različita tipa ljudi koji su ostavili na mene. Obojica su ostavili jak utisak, tako da ne mogu sada ništa da kažem o tome. Vidjet ćemo kako će se to razvijati, to poznanstvo. Kao što ste mogli i da primetite, ovaj put smo imali malo više sreće. Obojica kandidata su jako lepe utiske ostavili na gospođe bebu i njoj će sad trebati malo vremena dok se slegnu utisci da ona odluči koji je to od njih dvojice osvojio njeno srce. E pa eto, koliko želite da vas poseti ekipa provodadžija, prijavite se na broj telefona ispisan na vašem ekranu ili možete to uraditi putem moje Instagram stranice Tara Preda. Nemojte da zaboravite da se javite, da nam pišete. A mi ćemo zaista uvek pronaći put do vas, do vaše kuće, a možda vam dovesti i osobu koja će biti žena vašeg života. Pa eto, vi se javite, do tada ja vam šaljem jedan jutarnji pozdrav iz Zemuna.